A posle biblioteka na Harvardu i Oksfordu, u Univerzitetskoj biblioteci Svetozar Marković je isporučen Magic Box, koji mogu da koriste svi posetioci. O čemu je reč, to će nam reći više naša reporterka Mirela Živković. Mirela, o čemu se radi? Šta je to Magic Box? Gordana, pre svega moram da kažem da u Univerzitetskoj biblioteci koja je osnovana 1926. godine zaista možete naći spoj istorijskog i novog, savremenog Magic Box, magična kutija. Zapravo sadrži sva digitalna dela na jednom mestu. Uskoro ćete vidjeti, odnosno ja ću vam pokazati kako funkcioniše s obzirom na to da, kao što si rekla, da dakle posle Harvarda i Oksforda i naši studenti, ali ne samo studenti, već svi posetioci, svi članovi biblioteke mogu koristiti i mogu pregledati digitalna izdanja. Dakle, ovde vidimo glavni meni i ukoliko uđemo u, recimo, knjige, možemo videti zaista retka i raritetna izdanja koja se ovde takođe nalaze, zatim novine. Evo, možemo upravo videti i neke novine iz 1943. godine, iz 1875. i tako dalje, i tako dalje. Evo, ja ću se vratiti opet u glavni meni, video. Pustit ću video dok razgovaram sa zamenikom direktora biblioteke, doktorom Adamom Sofronijevićem. Reći ćete nam za početak koliko digitalnih dela možemo pregledati na ovaj način i koliko naši studenti, uopšte posetioci biblioteki, koriste ovaj Magic Box. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Magic Box je dosta dobro primljen od kada je ovde postavljen prošlog maja. Primetili smo da zaista studenti pregledaju nove sadržaje. Neograničen broj knjiga se može postaviti i ono što je njegova karakteristika je da studenti mogu vidjeti fizički knjigu koja se nalazi u samoj ovoj digitalnoj izložbenoj vitrini. Trenutno je to Vukanovo evanđelje koje je stiglo iz Rusije i mogu pregledati digitalnu kopiju tog istog Vukanovog evanđelja, pregledati sve one stranice koje ih interesuju, iluminacije, sve što ih zanima. I mi, naravno, jedan put nedeljno, osim kada je ovako nešto vrlo važno, menjamo taj sadržaj, tako da pozivam i sve vaše gledalce koji možda i nisu članovi naše biblioteke da uđu. Ovo je hol univerzitetske biblioteke, uđite slobodno, pogledajte, ovo je zaista prilika da svi naši građani koriste ovu novu tehnologiju. Evo, možete da nam približite koliko je Vukanovo evanđelje, da kažem, raritetno izdanje, ali da li je samo ono, da li ima još nekih, da kažem, retkih izdanja digitalnih? Da, naravno, mi izlažemo ono što imamo u našem fondu stari retke knjige, koji je jako bogat. Tu su dela lične knjige iz lične biblioteke Mihajla Pupina. Najstariji naš objekat je arapski rukopis iz 1204. godine. Imamo jako bogatu zbirku arapskih rukopisa. To takođe izlažemo. Naši će ćirilski rukopise iz 15. 16. veka. Za premijeru ovaj magične kutije imali smo četvoro evanđelje koje je iz 17. veka, tako da mislim da posetioci mogu da vide jedan opseg ceo kulturnog nasleđa koji se čuva u ovoj biblioteci, koji čini praktično najvažniji deo onoga što čini našu tradiciju, kulturu i na kraju krajeva i nauku danas. I evo, samo za kraj nam recite šta još vaša biblioteka nudi, a da kažemo da je raritetno, ne mislim na izdanje. Da, pa nudimo pre svega izuzetan čitaonički prostor za studente, nudimo pristup najsavremenijim naučnim časopisima, znači jedan spoj tradicije i savremenog koji omogućava da se očuva ono što je jedinstveno u našem narodu, a da istovremeno postignu dostignuća u nauci koja se očekuju. Hvala vam, gospodine Sofronijeviću. Svakako ćemo ispratiti sve vaše novine i sadržaje. Ono što smo mi morali, odnosno mogli da primetimo, jeste da su čitaonice pune, 5000 studenata ima za članova ova biblioteka. Studenti se vredno pripremaju za naredne ispitne rokove, a svakako ćemo ispratiti sve novine u Univerzitetskoj biblioteci Svetozar Marković. Toliko za ovo javljanje.